2013. moći ćemo da kažemo da smo bespovratno na putu razvoja, rekao je gradonačelnik Leskovca Slobodan Kocić na tradicionalnom novogodišnjem prijemu. Uspeh se ne prašta u našoj zemlji pa i u našem gradu, tako da smo zbog ovog našeg uspeha pridobili poprilično ozbiljnih neprijatelja, ali su nam prijatelji mnogo moćniji. Siguran sam da će se tokom ove godine u naš grad iz Republike sliti između 1 do 2 milijarde dinara koji su zasnovani na preliminarnim razgovorima i garancijama resornih ministara i direktora velikih javnih preduzeća. Očekujem da iz Ministarstva finansija isposlujemo finansijsku injekciju iz tekućih budžetskih rezervi u visini do 200 miliona dinara. Za program racionalizacije gradske uprave sredstva su neograničena i prvenstveno zavise od broja potencijalnih korisnika socijalnog programa. Za ovo imam dobijene garancije ministra Milana Markovića. Od njega imam i garancije da u preostala 3 kvartala možemo da računamo na 30 miliona dinara i sredstava dobijenih priređivanjem igara na sreću. Pre par dana, prilikom potpisivanja našeg koalicijonog sporazuma u Beogradu, dobili smo od gospođe Verice Kalanović, resorne ministarke, obećanje da možemo računati na blizu 400 miliona dinara, što iz NIP-a, što iz sredstava Evropske investicione banke. Jedna od ključnih pozicija koju nikako ne smemo ispustiti jeste izgradnja centralnog postrojenja za preradu otpadnih voda. Ukupan iznos ove investicije je 28 miliona evra, pri čemu Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede treba da učestvuje sa 4,6 miliona evra, lokalna samouprava sa 2,6 miliona evra, a preostali iznos je donacija Evropske unije. Implementacija ovog projekta trajala bi 3 godine. Siguran sam da podrška resornog ministarstva neće izostati, a ovaj projekat će biti jedan od prioriteta ukoliko budem izabran za gradonačelnika. Očekujemo puno od Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, obzirom na činjenicu da smo na dnu lestvice po stepenu ekonomskog razvoja u Srbiji. Kroz različite projekte iz oblasti očuvanja životne sredine i prostornog planiranja, za realizaciju prioritetnih projekata iz ove oblasti realno očekujemo oko 100 miliona dinara. Za regulisanje korita bujičnih reka i kanala koje nanose ogromnu štetu poljoprivrednim kulturama i građevinskim objektima, od javnog preduzeća Srbija vode očekujemo blizu 50 miliona dinara. Ne želim da neko pomisli da je moja strategija oslanjanja na spoljnu podršku, u ovom slučaju podršku Beograda. Naprotiv, moja strategija jeste strategija autonomnog razvoja, prvenstveno oslonjenog na plan aktiviranja sopstvenih razvojnih resursa. Odbili su nas i ponovo po drugi put nas je gradonačelnik odbio da nas prima, međutim neko kažu da nisu tu, a mi znamo da su tu. A iskreno da vam kažemo, mi sutra dolazimo, svaki dan ćemo dolaziti ispred opštine, znači nećemo odustati dok se naš problem ne reši. Zašto se u rešavanju problema radnika Interleminda mora uključiti i lokalna samouprava, Milenković je rekao. Pa lokalna samouprava treba se uključiti zbog toga jer se pravi socijalni problem. Dobili su ljudi otkazi sa 4 i 5 deteta, koje sad samohrane majke. Dobili su invalidi koji su učestvovali u radu, invalidi 3. kategorije, i oni su na ulici. Znači, kriterijum nije poslodavac uopšte ispoštovao koje je on dao. I zbog toga mislim da nije u redu, a može lokalna samouprava da nam pomogne. Može da naredi, da se sprovede i da se vrati radnici na posao. Međutim, mi smo našli razumevanje u Beogradu, a u Leskovcu nemamo razumevanja od naših gradonačelnika i mi ćemo to na sledeće lokalne izbore da kaznimo i to debelo ćemo da kaznimo. Odbornici G17 Plus nisu želeli da glasaju za usvajanje budžeta. Pa neka me izbaci iz koalicije, ali ne mogu da kažem nešto što nije istina. I neću da budem u koaliciji samo da bi po svaku cenu bio. Ipak politika kakva god da je, makar malo doslednosti, minimum doslednosti mora da ima svako od nas koji se bave ovim poslom.
Zalagali smo se za odvajanje više sredstava za mesne zajednice, finansiranje trudnica sa 100% mesečne zarade, povećanje budžeta za Agenciju za lokalni i ekonomski razvoj. Sve je to odbijeno od strane koalicijonih partnera, tvrdi Zlatanović. Znači, ako sam predložio onda da trudnice dobiju ono što smo predlagali, ako sam predložio da mesne zajednice dobiju, ako sam predložio sve to što sam predložio, ništa nisu uvrstili u budžet, ja glasam za, pa onda ja glasam protiv svojih predloga. Pa koga ja lažem? Ja lažem građane. A predviđena izgradnja tunela na ovom delu autoputa i za obilazak Predejana bukvalno je podelila dva prva čoveka Leskovca. Predsjednik Skupštine grada, Živojin Stefanović, izrazio je ogorčenje zato što, inače veoma kratkoj raspravi, nisu prisustvovali ministri Vlade Republike Srbije, kao i direktori preduzeća Koridori Srbije i Putevi Srbije. On je istakao da je ovakav odnos državnog vrha Srbije prema Leskovcu nedopustiv i da neko uporno radi na štetu države. Imam nepodeljeni utisak, čak i uverenje, da je vrh državnog rukovodstva nadležnim ljudima koji sam pročitao zabranio dolazak u Leskovac. Na kratko se u sali pojavio gradonačelnik Leskovca Slobodan Kocić, ali se ubrzo povukao u svoj kabinet gde je dao zasebnu izjavu novinarima i naglasio da je izgradnja tunela maltene gotova stvar. Ja samo pitam što se neko nije borio kad je trasa autoputa zaobišla Leskovac za čitavih 7-8 kilometara, pa još uvek imamo i neosvetljene petlje. Nemajući više kome da se obrate za pomoć, 30 radnika Klotinga protestvovale ispred zgrade Skupštine grada. Zato što je gazda otišao, pobegao je sa mašini, sve živo. Zadnju platu nam je na ruke dao i nismo odjaveni, nemamo zdravstvo. Sad tražimo i plate i odmor i sve živo tražimo sad. Da tužimo, možda sutra neće ima na račun, šta da naplatimo, odakle da mi damo za advokata. Grad će preuzeti obavezu na sebe da iz budžeta finansira celokupan iznos i obaveze prema PDV-u vezano za deponovanje. To na osnovu aproksimacija koje se rade je teško na godišnjem nivou oko 70 miliona dinara. To dalje znači da ćemo vrlo brzo morati posegnuti za rebalansom budžeta, a to dalje znači da će u ovom gradu biti manje investicija, manje izgradnje škola, vrtića, šta god. Ovih dana će se pojaviti jedan vrlo zanimljiv, ali ozbiljan problem, obzirom da za 10-15 dana otvaramo konačno regionalni vodosistem Barje, koji se gradi više od 2 decenije. Imamo problem viškova vode. Uradit ću sve što je u mojoj moći i ne znam do kojih instanci ću ići, iako smo dobili par razočaravajućih informacija od novog pravosuđa, pod znakom navoda stavljam novog pravosuđa. Danas su reagovali i leskovački advokati. Oni kažu da u pismu postoji čitav niz proizvoljnih ocena, netačnih navoda i direktnog uplitanja u rad sudova, ali da advokatska zajednica reaguje na onaj deo koji se tiče njihove profesije. A ovde je pre 10 dana zamenik osnovnog tužioca novog pravosuđa odbio takvu krivičnu prijavu i to je neverovatno. Na današnjoj sednici gradskog veća doneta je odluka kojom se odobrava zaduživanje grada u iznosu od 400 miliona dinara u cilju učešća u realizaciji nekoliko infrastrukturnih projekata. Te je stav da je neophodno tražiti izvore finansiranja kroz kreditni aranžman sa poslovnom bankom. U prethodnom periodu ulaganje u putnu infrastrukturu bilo je manje od očekivanog jer je akcenat stavljen na izmirivanje dugova Direkcije za urbanizam i izgradnju, koji su sa 420 smanjeni na ispod 100 miliona dinara. Zbog toga će deo sredstava obezbeđenih kreditom biti utrošen na sanaciju najugroženijih saobraćajnica, ulica i puteva na teritoriji grada. I pored velike prezaduženosti i nekoliko kredita koji se već otplaćuju, gradski čelnici donose, kako je rečeno novinarima, još jednu lošu odluku za građane, a pritom ne daju konkretna objašnjenja o tome na šta će kredit koji će se otplaćivati narednih 10 godina uz, kako je rečeno, visoke kamate biti utrošen. Ovde se traži uzimanje komercijalnih kredita od komercijalnih banaka. Vi znate kakve su kamatne stope kod komercijalnih banaka i da je to mnogo nepovoljnije u odnosu na kredite koje vi dobijate od Svetske banke, od Evropske banke za obnovu i razvoj za ulaganje u kapitalne objekte komunalne infrastrukture. Dakle, ovo sa tim vezano.
Tije mišljenja su da se grad ponovo zadužuje bez potrebe i pozivaju rukovodstvo grada da pred građane izađe sa čvrstim argumentima za ovakvu odluku. Zašto donose ovu odluku? Ja samo očekujem od svojih sugrađana da gledaju šta je urađeno dakle, u ovom periodu od nekoliko godina i to u ovim teškim uslovima krize, pa kako bude. Juče rekoh na jednom skupu da me mnogo boli kad među neprijateljima ima i onih koji žive u ovom našem gradu. Neka oni rade svoj posao, mi ćemo raditi svoj, neka služi na čast svakom onom ko pljuje po svemu dobrom što se dešava u ovom gradu. Svaka dobronamerna i konstruktivna kritika je i tekako dobrodošla.